kako si se provela ti u Francuskoj? Prelepo sve je bilo, divno i veoma sam se lepo provela. To je nekako bila prilika da malo vidite na terenu koliko dobro vladate francuskim jezikom. Jesi ti zadovoljna? Da, i mislim da smo dosta poboljšali naš francuski jezik i kroz predavanja i kroz razgovorima o porodicama. Jer što sa porodicama moramo da pričamo na francuskom. Šta je posebno na tebe ostavilo utisak tamo? Sve. Kako je njihovo obrazovanje? Pa, njihove škole su dosta na višem nivou nego naše, ali je bilo sve u svemu jedno veoma interesantno putovanje.